U posljednjih 10 godina, gde god krenem, da li idem službeno, da li idem privatno, ja stalno imam jednu torbu, belu, plastičnu, ja mislim da je 40 puta 50, koju nosim sa sobom i kogod me sretne od poznanika, prijatelja, šta imaš unutra? Ja kažem, imam svašta. Imam i note, i slike, i prazne papire, i grickalicu za nokte, pošto je strašno važno za sviranje na violini, da uvek imam to zbog noktiju, da ne bi slučajno žice ili ne bi smetale sviranju. Skalpeli, bojice, četkice, uvek je spremno da gde god krenem, da uvek mogu, ako imam vremena, da nešto skiciram, ako imam više vremena i da uradim. Desilo se to na putovanjima, kad sam išao, recimo, do Aleksandrovca, posetio sestru i spreman se idem za Kraljevo. Voz kasni u Kruševcu, 45 minuta, ja sednem na peron i napravim, eto, za čas posla, stanicu u Kruševcu. Na putovanjima, na turnejama, gde god, znači, idem sa violinom, uvek je ta bela torba. Nekad se desi da ponesem sve, ako idem namenski baš da radim, u redu, ali ako se desi se tako da nemam vodu, da šta se onda dešava? Onda jednostavno uzmem neku konzervu od plastike, neku od kisele vode ili šta ja znam, Coca-Cola, uzmem, odsečem sa skalpelom koji je tu pri ruci, napunim vodom, sednem, slikam. Desilo se da kad smo bili na Borskom jezeru na festivalu muzičkih škola, kad sam bio sa orkestrom škole na Borskom jezeru, da sam pošao u šetnju, naravno torba je bilo to, ali nemam vodu. Onda smo našli neku konzervu, prijatelj jedan moj i ja. On je samo dodao vodu, ja sam samo farbao i uradio sam jedan lep pejsaž sa Borskog jezera. A možda najinteresantnije ovako za ove dogodovštine na putovanjima je kad sam bio na turneji sa Beogradskom filharmonijom u Meksiku i u nekome Manzanilju na Tihom okeanu, na Pacifiku, šetajući sa obalom, našao sam jedan divan prizor neke hacijende na obali sa palmama. I kažem, šta sad radim, daj, imam sam jedan mali skicen blok, seo sam, počeo naskicirao, kažem, da li idem u hotel da završim? Ma ne, kaže, daj da vidim negde nešto da se snađem i lepo sam uzeo neku konzervu, napunio vodom iz Tihog okeana, seo i napravio jedan sjajan akvarel po meni i na poleđini slike sam napisao slikano sa vodom Tihog okeana, u zagradi primedba autora. I sad možda jedno pitanje, zašto akvarel? Zašto kamerna muzika? Možda je najlepše poređenje se nalazi u ovim rečima. Da zamislimo da je akvarel gudački kvartet, gde je strašno važna prozračnost, jasnost, nema pretrpavanja ni boja, ni glomaznog aparata, orkestra. Sve se svodi na 4 glasa, da budem malo precizniji, znači ne mora da bude 4, može da se radi monohromno, da bude u jednoj nijansi akvarel, da bude, ne valja mnogo šarenila, ne valja mnogo orkestracije, znači kamerna, akvarel, slika.